Za razliku od razvijenih evropskih zemalja, gde u zajedničkim domaćinstvima živi više od 20% stanovništva, proširene porodice u našoj zemlji sve su ređe, naročito u gradovima. Još pre samo 50-ak godina i kod nas porodica je bila jedno. Ne uža i šira, već tradicionalno veza po krvi kao snaga u svim olujama. Vremena su se promenila, kao i shvatanje porodice, ali ono što je ostalo isto jeste lično neprocenjiv značaj podrške onih čije gene nosimo i na koje po svoj prilici neminovno sve više podsjećamo kako godine prolaze. Da pogledamo jednu priču iz ličnog ugla. Osoba koja je obeležila moj život i neko ko mi je bio najveća podrška je moja pokojna baka, mamina mama, Zagorka, žena koja je imala težak život, dakle ni malo lak, ali ga je nosila sa lakoćom. Tu lakoću je prenela i na mene. Da gledam sve iz nekog drugog ugla, da nismo svi za isti kalup i ono što je najvažnije, davala mi je snagu, davala mi je smernice, ne savete, nego smernice, šta, kad, kako, primere, da li se ja pronalazim u tome ili ne. Sećam se kad bi neko nešto rekao, ona je govorila, nju mi ne dirajte, ona je svoja. Sada sa ove distance jako dobro znam šta znači te rečenice, kao majka troje dece i da je svako različit, da je svako dete za sebe. Često znam da kažem, oni su svoji i nisu za kalup. Žena koja je bila puna razumevanja, puna ljubavi, meka kao pamuk. I ne znam da li bih mogla najbolje da je opišem, ali kada se šetate i osjetite onaj blag povetarac, to su takve bila njene reči koje ja i dan danas čujem i osjetim i znam da je ona tu. Ova iskrena i veoma emotivna priča poznate voditeljke Radio Beograda 202 Vanje Min možda je i najbolji primjer da kada i sami počinjemo da nosimo cipele zrelog životnog doba, počinjemo i da shvatamo značaj podrške nekih starijih članova porodice uz koje smo odrastali. Koliko smo danas ovakvi kakvi smo, delo njihovih reči i postupaka, kakva je to tajna veza unuke i dede i da li kilometraža može da naudi bliskosti, želimo li potaj da jednog dana budemo svojim unucima ono što su oni bili nama. Uoči još jednog prazničnog vikenda koji okuplja porodice, gosti Zlatnog kluba su Nevena Novaković, sociološkinja, istraživač i ponosna unuka Želimira i Bogdanke Novaković, koji su joj prema njenim rečima bili najsnažniji oslonac u ostvarenju snova. Doktorka Majde Colić, stomatolog koja nam stiže iz Zagreba upravo da bi praznike provela sa sebi najbližima i koja je također snažan vetar u jedra dobijela u podršci svog dede, a koji je danas došao iz Zrenjanina da bi bio sa nama primarius dr. Jovo Marušić. Dobro jutro, dobro mi došli, dragi gosti. Da počnemo prvo od ove lične priče. Pretpostavljam da ste se svi negde prepoznali u ovoj našoj uvodnoj priči. Kažete mi, Majda, koliko za vas zapravo je značila podrška vašeg dete? Jako puno. Ta podrška je apsolutno bila sve i tokom studija. Ja sam studirala ovdje, tako da smo mi bili u kontaktu. Svaki vikend sam ja išla kod njih, tako da to je bilo jako, jako važno. Posebno zato što su struke medicinske, pa onda još i to je dodatna podrška uvijek bila. Kada ste već to pomenuli, koliko je zapravo vaš deda bio odgovoran za vaš izbor profesije? Prilično, prilično. Ok, ja sam u stomatologiji, on je u medicini, ali svakako taj smjer je nekako iz radnog djetinjstva se meni ukazao, ajmo tako reći. Gledajući njega, njegov uspjeh, njegov rad i sve ostalo, igrao je veliku ulogu sigurno. Primarius Marušić, recite mi, nije vam bilo teško jutros da dođete iz Zrenjanina i na ovaj način budete i deo naše priče, ali i na izvestan način pružite podršku svojoj unuci? Dobar dan i vama. I zahvaljujem se na pozivu. Uopšte mi nije bilo teško, kao što mi nije bilo teško čitavog života, znači da brinem i pomažem porodici, počeo od majke, oca, čerke i troje unučadi. Znači, naprotiv, to mi je zadovoljstvo.
U čemu se najviše ogledala vaša podrška? Evo, kaže Majda, vi ste joj pomogli na izvestan način i prilikom izbora zanimanja. Pa, znate, najgore se mešati u izbor zanimanja, jer ako ne ide, ja sam kriv. Da. A ako ide, onda je sve u redu. Pre izbora fakulteta, ona je mene pitala šta deda da studira. Ja sam rekao studiraj fakultet koji je ujedno zanat. Ona je mene pitala šta je to stomatologija. Sjajan savjet. Moram da pitam i našu treću gošću. Recite mi, Nevena, koliko su vaši baka i deda zapravo uticali na vas? Vi ste sociolog, istraživač. Koliko su oni svojim stavovima, svojim zanimanjima zapravo vama možda i nesvesno nekako iskrojili životni put? Pa sigurno je da jesu, zato što baba i deda, kako su istoričari oboje, meni je život prošao jednim delom prisustvom u muzejima, jer su oni radili dok sam ja bila mala. A imala sam i tu sreću da nedugo zatim, kada sam krenula u školu, su oni otišli u penziju, tako sam mnogo vremena mogla provodim sa njima. Pogotovo sa dedom koji je mene i mog brata čuvao kada mama radi i slično. Tako da je u tom smislu bio stalno prisutan i uz stalne razgovore, uz stalno prisustvo nekih priča o društvu, o istoriji, o svim tim aspektima. Sigurna sam da je to imalo uticaj na to da jednog dana ja upišem sociologiju. Tako da to je negde bilo, da ne pričam da se moja... Upravo ste vi rekli to stalni razgovori. Koliko ste vas dvoje zapravo isto, evo Nevena je rekla, ona je imala upravo taj svakodnevni kontakt i te stalne razgovore. Da li je to neka posebna veza između dede i unuke? Pa jeste, i razgovori tokom studija, ali generalno u životu i prilikom otvaranja ordinacije moje u Beogradu, naravno da sam savjet od njega tražila. Nekako mi je to bilo najbliže, jer je i on prošao kroz sve to. Kada je pravo vrijeme, šta je dobro, gdje je dobro, kada. I sve te neke detalje nekako mi je bilo važno jako njegovo mišljenje. Doktore Marušić, je li vas pitala za savjeti u nekim drugim oblastima, ne samo profesionalno? Da li ste joj davali mišljenje i o tome kako da se obuče, koje momke da izabere? Pa, ja se u to nisam mešao, jer sve troje unučadi imaju bolji ukus od mene. Tako da nemam razloga onda da kvarim. Uvek su se lijepo oblačili, uvek su nosili firmirano, ono što je najskuplje. Naročito moj unuk sadašnji, to neće ako nije ispod 800.000 evra da kupi patike. Ako je suditi po Majdi, ono što je važno, bez obzira na svu tu markiranu garderobu, skromnost je isto nešto čemu ste ih izuzetno naučili. Pa, svakako. Vidite, skromnost su naučili i od mene, a firmirano ja od njih. Sada sve što vidite na meni firmirano, ja više nikad, ima 20 godina ne kupujem. To je međugeneracijska podrška, čini mi se u vašem slučaju. Ovdje ćemo zastati i sada ćemo pogledati jednu anketu da vidimo što naši sugrađani misle o tome zašto je važna međugeneracijska podrška. Koliko je važna podrška porodice? Mnogo je važna. Ja mislim da bez porodice je mnogo teže sve ostvariti i jako je bitno da u svakom momentu imamo takvu vrstu podrške. Bake i deke onako podržavaju šta god deca izaberu. Najvažnije na svetu. Bez toga nema ni ljubavi, ni ničega. Znači, moramo jedni i drugi da podržavamo da bi smo uspevali u svemu što smo naumili. A čija vam je važnija podrška? Mame, tate, bake, deke? Svaka je važna na svoj način, ali ipak je mama najvažnija u celoj priči. Bez toga deca ne bi mogla, bar u ovoj našoj zemlji, da isfunkcioniš. Evo, sad smo čuli da ste vi i baka i mama. A čija je vama podrška bila najznačajnija? Roditelja. Roditelja, svakako. Čemu najviše? Imala. Pa, možda najviše moralna, savetodavna, znate. A u svakom slučaju bila i finansijska.
Evo, čuli smo šta kažu naši gledalci, a šta kaže struka? Šta kažu sociolozi? Koliko je i dalje važno to da budemo zajedno i koliko možda prepreku svemu tome stvara činjenica da, naročito na našem podneblju, evo, čuli smo u uvodnoj priči da u svetu je situacija malo drugačija. Mnogo je zajedničkih domaćinstava, gotovo 20% stanovništva. Kod nas su zajednička domaćinstva sve ređe. Šta kaže struka? Zašto je to tako i da li grešimo? Jednim delom zajedničko domaćinstva su nešto što se ne podstiče, hajde tako kažem. Modernizacija i razvoj su vezani za nuklearnu porodicu. Samim tim, vertikalno proširena porodica, odnosno porodica tri generacije ili više, je nešto što se vidi kao tradicionalno, što ne znači da toga nema. Međutim, kod nas postoji velika migracija iz manjih gradova u veće. Samim tim, zbog velikog priliva ljudi u većim gradovima, nije moguće da oni ostanu u kontaktu sa svojom porodicom. Takođe, porodica kao primarni izvor socijalizacije je ključna za naš osnov u socijalnim odnosima, kako i psihološki osnov na stranu. Međutim, i kada ima vertikalno proširenih porodica, razlozi za to su često ekonomski, a ne toliko emotivni, koliko god je taj osjećaj zajedništva i solidarnosti neophodan faktor za zdravo društvo, to ne znači da je to dominantan faktor. Ali zdravo društvo zapravo mogu predstavljati i proširene porodice, jake proširene porodice, makar i geografski udaljene. Evo, i vi ste dokaz tome. Koliko vam je teško pala Majdina odluka da ode od vas, da evo sad trenutno je u Zagrebu, vi ste u Zrenjaninu. Kako održavate kontakt? Pa vidite, ne bi se baš složio u potpunosti sa kontakti. Mogu da se održavaju bez obzira na razdaljenosti geografske. Moji unuci dolaze svake subote i nedelje da vide bahu i dedu. Dakle, nije teško. Nije teško ni njoj iz Zagreba, ni ovo iz Beograda, ni mom unuku iz Mostara. Verovatno je to zasluga svih vaših savjeta i svih vaših uticaja. Majda, moram da vas pitam, koliko već sada u sebi prepoznajete možda taj neki nesvesni uticaj gospodina Marušića? Ma, apsolutno, jer prosto odgojem nekim i rastom sa svojom porodicom morate prihvatiti nešto i to u vama uraste prosto. I taj osjećaj porodice, brižnosti, brige jedni od drugima, to smo sve naučili i od bake i od dede, definitivno i od mame i od tate, da je to jako važno i da je porodica važna bez obzira gdje smo. Ne moramo biti u istoj kući da bi se voljeli i pazili. Tako da, mislim uvek da postoji način. Tako. A tako, Nevena, vi ste mnogo istraživali po terenu. Snimili ste i dokumentarni film koji je zapravo priča o devojačkoj spremi, ali se ispostavilo da ste mnogo toga više našli. U toj priči, koliko vi u sebi prepoznajete vaše roditelje, odnosno pre svega baku i dedu, i imate li negde potrebu da možda i popravite nešto što znate da bi vam oni zamerili, a nikad vam nisu rekli? Pa, pričajući sa sagovornicama tada na terenu, kada sam snimala dokumentarni film i kada smo radili svi zajedno na tome, mnogo stvari koje su rekle moje sagovornice su rezonovale i sa mnom i naterale su me da razmislim o tome koliko stvari ja nosim od babe, od dede, od mame i tetke takođe, i koliko u stvari porodice nosim sa sobom svaki dan, i da ne govorim o tome koliko često čujem nešto što bi mi, ne znam, recimo rekli, posavetovali me, možda nikad nisu izgovorili to, ali mogu nekako da čujem njihov glas, neku ili kritiku ili pohvalu u svakodnevnim, ne znam, uspesima, preprekama i slično. E, mi ćemo sad zastati da pogledamo upravo još jedan insert iz filma Svežanj. Naime, svako od nas, kada krene sopstvenim putevima iz porodičnog doma, ponese i prtljag u kom se uredno složeni nađu i uspomene, saveti, neke obične svakodnevne stvari poput posteljine ili peškira i vaspitanje, umeće rešavanja problema i pokoji nesvesno usvojeni obrazac ponašanja. Upravo o tome govori dokumentarni film Svežanj, autora Nevene Novaković i Bogdana Spirića. Pa da pogledamo insert. Smo vozili i komba i traktor i mi smo bili kao, zato smo i ovako bile čelične, što
što smo sve znale, ovaj, što nije bilo ništa, kao da smo bili, nadogradili smo to što tata nije imao sinove i što ovaj, tu ništa nije manjkalo. I onda je to možda bilo i dobro kada sam se udala, ovaj, bila sam ono svoja i ako treba da se ofarba, i ako treba da se začuka i ovaj, popravi, da zameni guma i to sam sve znala. Ovaj, znači, nije bilo nešto što muškarac je trebao da ga samo pod laktim, eto, figurativno onako, ovaj, da je... Možda me u nekim periodima malo sputavalo i gušilo, jer sam imala tu jaku figuru pored sebe. I bila i veliki autoritet. Ranije sam se dosta i plašila, ali eto, vremenom smo se nekako pomirile nas dve. Veći značaj ima taj, da kažem, nasleđe osobina i vrednosti koje su one meni dale, nego konkretno stvari koje će meni pomoći u životu. Mislim da daleko, s obzirom da je nekako spremno posmatram kao nešto što kao ti donosiš u brak, mislim da su ove vrednosti i obrasci ponašanja mnogo vredniji od bilo koje stvari koje se ja mogla da dobijem od njih dve. Vremena su naravno druga, tako da nisam ja to imala tako, nego prosto po navici. Mislim da sam ponavljala obrazac moje majke nesvesno, da je spakovala u ormare to što treba da bude stajaće, nešto što čini porodicu, ta neka toplina, nešto što će, možda što nešto što će mi podsjećati ih na mene. I više u stilu oblačenja i načinu na koji se ponašam, na koji pričam i kakav utisak odajem drugima, shvatam da su me, dosta su me oblikovale. Ovu košulju baš dosta često nosim, stilski mi u nekom smislu odgovara i ovu torbu isto jako je praktična, ali sam baš spremajući se shvatila da postoji toliko toga porodičnog što ja u svakodnevni život iznesem, a nisam svesna da nosim. Imam tendenciju da te neke stvari i nosim sa sobom kad mi je nešto bitno. Znači mi da imam zaštitu i znam da uvek mogu da računam na majku i mogu da se oslonim i možda ne razmišljam o tako nekim stvarima jer znam da će se ona pobrinuti za to. Da, evo vidjeli smo oslonac i to neko znanje kada je reč o savladavanju života je nešto najvažnije. Da li je to bilo najvažnije, Majda, recite mi, taj segment koji ste poneli iz sopstvenog doma, pre svega zahvaljujući gospodinu Marušiću, vašem dedi, s obzirom na to da sada živite i u Beogradu gdje imate ordinaciju, u Zagrebu također, stalno ste na relaciji vrlo često sami, morate da rešavate neke jako važne stvari. Apsolutno, ta neka samostalnost i da možemo sve to mi napraviti kao pojedinci, definitivno sam ponijela iz kuće i tu neku snagu da ja to mogu, da to nije toliko strašno, da to znanje koje smo dobili je neprocjenjivo definitivno i zaista je jako, jako važno imati kući takvu vrstu podrške i takav odgoj. Recite mi, gospodine Marušiću, jeste li ponosni na vaše unuke? Rekli ste imate troje unuka i čini mi se da vam, naročito evo ovim primjerom okupljanja sa raznih strana, da bi se vama proveli praznike, najbolje pokazuju koliko poštuju to što ste vi uradili za njih. Apsolutno. Za mene je bitna porodica i moj posao kojima se radio. Bitno mi je i drugo, ali ovo je bio dio mog života i nastavljam ga tako. Ja i dalje radim, tako da sam izuzetno, izuzetno ponosan na moju ćerku i sve troje unučadi. Ono što je interesantno, vi ste upravo, s obzirom da je vaša specijalizacija ginekolog, uvaženi ginekolog, vi ste i svoju ćerku porodili zapravo sa svo troje unuka. Tako da ste i na taj način i pokazali međugeneracijsku podršku. Koliko je to bilo teško? Pa, vidite, apsolutno teško. Prvo bih pozdravio sve ginekologe, naročito one iz moje generacije. Evo, pozdravljamo ih, da. I pozdravio bih novosadsku prvu generaciju, zlatnu generaciju. Bilo je teško. Ja sam ih sve troje porodio. I treće, moja ćerka je imala insult moždani i ostala je trudna. Sticajna je okolnost njena porodica tada, koja se vratila iz izbjegništva iz Norveške. Želela je muško dete.
iz porodičnih razloga. I ostala je trudna i sad inzult cerebrovaskularni, trudnoća, niko nije htio da... Da preuzme rizik. Jeste, da ga nije. Konsultovao sam se sa maksimalno svim kremom ginekologije Srbije od akademika Šulovića, Dinulovića. Ali ste na kraju ipak vi to, izvinite, moram... Jedini ja sam preuzeo odgovornost. I drugo, kad se porađala, morala se, izvinjam se, poroditi carskim rezom. Porodila se u Zrenjanu. Ona se porodila u Čapljini. Ova druga se porodila u Zrenjanu. Moje kolege su govorile, zar ćeš ti da radiš carski rez? Ja sam rekao, ja znam koliko vi znate, ja znam koliko ja znam. Ako se desi nešto meni, preklinjat ću sebe što nisam vas poslušao. Ako se vama desi nešto, preklinjat ću sebe što sam dao. Upravo to mi samo kratko recite. Koliko je teško preuzeti odgovornost kada radite nešto za dobro onih koje najviše volite? Tu uključujem i vaše unuke, eto i vašu ćerku. Vi ste preuzeli veliku odgovornost, ponekad nesvesno sugerišući njima neke izbore direktno za ćerkin život. Koliko je to teško kada ste najstariji, kada pripadate najstarijoj generaciji u jednoj porodici? Ovako, kod izbora carskog kreza moje čerke, kad dođete u operacijonu salu, sami ste, niste sami, imate nesestić, puna sala. I srce vam malo lupa, terka je. Kad uzmete nož i zaražete, sav strah i sve prestaje. Tako da, bilo mi je teško. I bilo mi je lagano kad se sve završilo. Izvinite, htjela sam da vas pitam, upravo vraćajući se na ovaj svežanj sa sociološke strane. Da li ste bili iznenađeni time koliko se zapravo pažnje pridaje osposobljenosti za život u odnosu na neke materijalne stvari? Vi ste naišli čak i na situacije gde roditelji kažu kuća je sinovljeva jer je on muško pa ostaje u kući, a ćerka treba da se opremi. I čini mi se da se ćerke znanjima mnogo bolje opremaju čak i ako ostanu bez doma. Pa, ćerke su suštinski u takvim okolnostima i prinuđene da se osposobe. Divno je ako njih osposobi onda porodica, bake, deke, majka, otac. Međutim, ono što jeste bila zanimljiv prelaz i istorijski jeste da smo mi sa tog materijalnog opremanja, mada i prvobitno da podsjetim, devojačka sprema jeste bila devojčina sposobnost da istka ono što će doneti u brak. Međutim, to je kasnije menjalo oblik da se to kupovalo i danas je došlo do toga da pošto sve je dostupno, sve možemo kupiti, zavisno koliko smo materijalno osposobljeni, ali manje više svaki predmet mi možemo da sebe opskrbimo, svoj dom. Međutim, ono što ne možemo jesu te sposobnosti, to je taj prelazak na sentimentalno, porodično, neku intimnu istoriju i priču. Podršku i ljubav ne možemo kupiti. Dragi gosti, brzo nam je prošlo vreme. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Čini mi se da će mnogima mnogo značiti kada budu donosili neke svoje odluke. A vama, dragi gledalci, hvala na pažnji i sledećeg petka vas čekamo u jutarnjem programu i otvaramo vrata Zlatnog kluba. Čekam vas sa novim temama uz podsjećanje da je u porodičnom svežnju, bilo da ga pakujemo ili nosimo, najvredniji osjećaj autentičnog, bezuslovnog pripadanja. Mogu li da kažem još jednu reč? Porodica je jedno od prirodnih remek dela sveta.